Danas jeste svetski dan borbe protiv hepatitisa, ne samo C, nego svakog hepatitisa. Mi stavljamo akcenat na hepatitis C zato što su vesti dobre, imamo terapiju i zato pozivamo ljude da se testiraju, ali dakle danas govorimo o svim hepatitisima. Ono što mi je važno da vam kažem jeste da je udruženje Kronos cele prošle godine radilo na preventivi, odnosno na edukacijama. To nam jeste negde najvažniji cilj, zato što smatramo da je preventiva uvek najbolje rešenje i napravili smo seminar za edukaciju kozmetičara i današnji učesnici ovde su takođe učestvovali u tome. 39 salona je bilo prisutno i 19 studenta više medicinske škole. Apsolutno nameravamo da nastavimo to dalje. Takođe, pokrenuli smo servis Pitaj doktora, naša profesorka Ivana Milošević odgovara na pitanja pacijenata. Mesecima smo aktivni na društvenim mrežama, ne bi li izmenili svest kad govorimo o hepatitisima. Zašto je bitno da izmenimo svest? Zato što nas ta predrasuda koja vezuje hepatitise isključivo i samo za zloupotrebu narkotika. To svakako jeste veliki rizik, možda i najveći, ali nije jedini i to je ono što mi želimo da kažemo. Dakle, nije bez razloga Svetska zdravstvena preporučila da se svako od nas bare jednom u životu testira. Tako da, ovo je dan kada želimo da govorimo ceo dan o hepatitisu, ali mi svakako radimo cele godine na tu temu.